Hold up. Ciao drugari, dobrodošli u moj novi klip i danas snimamo za džaba ovaj klip, ali samo želim da vam javim da, kao što vidite, pa šta sam kupio ljudi, kupio sam GTA 5 full, znači to je full, ima i online, ima znači sve, nije fake, košta 31 euro, znači plus na sniženju, a plus puna cena je sigurno negde 40 i nešto eura, znači baš je originalan i zahvaljujući mom internetu koliko je spor, ovo ću da moram da čekam 2 dana i 5 sati i 12 minuta, šta ima veze, začekat ću za 2-3 dana, znači ja ću to sigurno već i da igram, a da snimam, ne znam da li ću da mogu zbog sporine interneta i zbog grafičke, ne znam da li ću da mogu i da igram dobro, i da igram zbog grafičke, kamo li da snimam, ali znači sigurno ću da mogu da igram, ako nešto snimat ću, a kada jako budem mogao imam, i budem imao prilike da kupim novu grafičku, tada ću da mogu da snimam, ali ne verujem da će to biti u skorije vreme, mada nebitno, opet želim da vam javim, ako nešto snimaću, znači ako budem mogao, iako, opet kažem, budem imao uslova, zavisi od grafičke i od neta, ljudi, evo ga, GTA 5, dobro, ja sam imao normalnu verziju koju sam sada obrisao, logično, nju sam već imao, ovaj GTA 5 sada sam, ovo je baš full, ovo je normalan GTA 5, a ovo je GTA online i samo sam to teo da vam kažem. Vidimo se u sledećem klipu u, kao što sam obećao da će biti rođendanski specijal, snimljen je, baš je cool. Nisam mnogo snimio, ali sam vam malo snimio koliko da, malo da podelim taj dan i sa vama, znači to sam vam malo i snimio, a snimio sam vam i Charlie Challenge, to ćete zvati, znači da vidite, znači sve je u kameri i za neki dan, a možda i veoma uskoro izlazi, pa vidimo se, ćao!